Je vais dire. Communication moderation for this video changes. Dobar je ovako. Ljudi, opraštajte. Šta da vam kažeš? Hello, hello. Ne igram ja igricu koja mi nešta ka stari boj. Igram je Fortnite stari boj. Zato ne igram Fortnite, to što svaka sezona sve gore i gore. Prošlu sezonu... Nisi ovdje na prvi Vuk te zajeba. Prošle sezone mi je lagala. Lagala igrica i ganovi su bili fuj. Ove sezone mi jebava stream. I prošle sezone jebava stream. Pretpošle nije. Ove prošla je, ove opet. Znači, predstavite ljudi. A non cross starim. Ja prvi stari moj. Da, svi ste vi za mene prvi. A šta ću ljudi, moram ga upaditi drugu igricu, ono je pravda, vidite da je izdržao jedva hiljadu, jedva jedan sat, starboj. Ha, moram da idem. Ha, idi starboj, šta ti kažeš? Znam da ti se ne sviđa. Zafaljujem ti se da... Nemam ti skinem ti kapu. Ali hvala stvarno. KFC worker, deep fryer. Can I get 6 chicken burgers? Chicken no. Wings? Chicken wings? No. Ten chicken wings? No. 5? You get the moldy ones you throw at the end. Oh, let's go. You get some burgers. So rude. So. Hey. Where you go? So. Strike 7 lopti, 3 kupa. So. Ajde, moraju ovi moji do 800. Moraju, ajmo Forta, ajde ne stari moj, ja što sam ga igrao, igrao sam ga. Samo mi tamo lega stariva i sad treba sam igrao igricu, iz jebe, cao stream. Mš! Moralno, ono bio sam 99% blizu njega, majke mi. A da bi vam vas dvojice stare, ono je da izniješ 16 puta mi ne pušta Edforda, neće igra Forta jer Fort mi posle sad trebno je sjebit se u kompjona, tako treba čekam da se ono odfriza, zato što Fortnite mora da stane uvek. I onda ja moram da reagiram. Ne, ja imam trash komp, a tebi izašli iz Forta. Kad smo igrali. Pa i tebi je stari moj, sjećam sve kad ti igraš, ali pre nekako. Don't worry. Neću reći nikom. Možda utišao ovu muziku ili nešto. Jeb ga muzika, ne mošu. Ne moš svirati i ja da igram. Ne moš. Aha, ja, nije pola godine, koga ti zajebavaš, stari moj? Kad si igrao sa mnom i sa Žuvijem, ja mislim, pa ti je krešalo ili... Kad smo igrali Creative, pa smo tebe čekali zato što ti je krešalo. Ili ne, igrali smo ti ja, no, pa je tebi krešalo, bajde, ali ne znam, s nekim smo igrali. Kakav je Fort? Kakav? Takav da mi je posle sat vremena krešovao. I zašao. I zaustavio mi OBS i sve.
just me, my squad Zinho, and a few tons of dynamite. There's nothing we can't do. Gle FPS gore, star moj, 300 sve vreme, znači ne pada toliko skoro. Na 280 padne, pa ne, ni toliko ne pada. Kak ti tak dižeš subove, bum te ja carry. Star moj, znaš kako ja dižem? Se trudim. Ja se sećam, sam si rekao, ali zrne vas. Chicken wings, chicken wings. Kako više je ta pesma? Vita, no, next. Behind us. Just plant. One Never enemy mind. Remaining. Last player standing. This is up. Play hide and seek. Kakav tim već imam. Već vidim da su dogshitovi stari moj. Someone tracked down their brimstone. Cut off the head of the snake. Još 5 suba od 800. Stari moj, svi zovite mame, tate, bacu, sestre, idemo na 900, ne na 800. Kao ja ne mogu da preskočim ovo, mate. Još 5 sobova, stari moji. Easy. Here. Careful. Joke's over. Here. You're dead. Ni umrla. Last player standing. Daj, sere. O, ove ginu stari moj je brže nego... KFC, pa logično se KFC loši radnici stari moj. Tako nisam ubio ovo liku što nije mjesto. Idemo s džađom, stari vendim džađom. E sad ja, vidi sad ja, ja sad kad uđem ovako, slavim pampu, i onda uđem tamo u njih, samo čujete, rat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 a. Ne znam da li može gore. Tako je, moramo odvoriti, ne znam, oni bolje igraju. Bože, mili čuda velikoga. I say we rotate. Guy is mid though. One enemy remaining.
Nope, nobody's there, I'm just shooting. You scared me. That was my evil plan. What does scare me? I don't know. My evil plan has to do with you. With everybody. Who's alive? We have come back from worse. Let's go. Imam nečiji gun, Phantom. Dobro mi, sviđa mi se Twix, ja sam okričio njega pitaj Đolića. Pa ne znam ja da ja pitam stari moj, da, da. Još 5 suba stari moj. Svako ko me označi na Instagramu, ja ću podijeliti na svoj. Tako da, vi podijelite ja vama, ja podijelim vas. Jedan za jedan, majke mi. Try not to get shot, okay? Ja ne mit. Mid dead. Dispatched. Enemy can defend your spot, planet. Next wings, crash is ready. Target, defend the spawn. Target, defend the spawn. Marshal. Šta sam se ja usao Marshala? Gdje su ljudi? Enemy remaining. 93. Ja da pravim story, to znači ne mogu, to je mrzio, još 4. Ja samo rekao. Pičko jedna. Kakva je živa pička? Kakva je pička od čovjeka? No, palimo mi džokicu. Ne bacaj spray. Još neko, what the fuck? A ne, moguće me vidi. Our base, guys, watch out. Htio sam da pogodim ono čudo, ali mislim da neće isteći brzo. Nice try. It was a thrifty attempt. It was really. I got my kill. I got mine, so I'm not even. What will it be this time? You're good. I'm really telling you, you're good. I'm losing a Marshala. Yeah, kakav tim imam, bolje da ga nemam, a kako je lepa, to mi sada smeta. Darmaj. Što uvijek idemo na B? A, malo B. She's behind the box in the corner. Spike down A. Message sent. Last player standing. I die. Man, ne stigu dopalim. Ej, još malo starimo, još malko starimo, još malo, vidi ovo, ja mogu da palim bilo šta se kad igramo i Valorant, kad igramo i Lost, starimo ne upalim ništa, sve mi zašteka. Nema. Možda je bolje. Mm-hmm.
Ej, jeste igrali nekad Valoranta? I ako jeste, kako vam se čini Valorant? Ili kad dogledate kako vam se čini igrica? Bauer čak nas pobis rekao... Last player standing. Odakle skačem s balkona? Zar moj četvrti sprat si lud? Koliko baš lud nisi? Mislim, mogo bi skakati da sam sa prvog, onda lagano realno. Spike's here. Ne bom ja planto bombu pa ne da mi je date. Sad moj cilj je da ja njih sve pobijem ovdje. Let's win, let's win. I've got your trail. A mrzim ovo kad mi idu obi u isto. Takav tajming je, ali starve, ovo su najgori tajminci koji mogu da se događaju. A, znam šta je. Uuu, na živcem. At the top. I appreciate, worker. On sky. She was kitchen. Wingman's gonna plant spike. Spike's digging. Thanks, little man. One enemy remaining. Last player standing. Da. Ja, čaj, na, di sam ja. Clutch. Znači, neko stream snajpa mene. Okej. Sam bade strana. Stream snipe me, nice. Šta je ljudi mislili, to bio stream snipe ili nije? I don't know what to do. Kill them both. They're running away, they're running away. Last player standing. Let's reset. Deep breaths and all that. Ne, ne znam, stara više ni u jednoj igrici sam za kurac. To je dokaz da napuštam igranje YouTube scene i to je to. Šalim se. Team Fortress sam nekad htio da igram, igrao sam ga na telefonu. Let's see how it goes. Trče kukonje.
blocking sight. Get out of my way. Right there. What's this? Hey. Water rising. For you. Wingman planting. Ja ne mogu ništa kurca hitati, ja ne znam šta se dešava. Ne znam, ovaj tim je loš. Iako imam 60. Ljudi, šta još od igrice igrate? Šta je danas popularno za gledanje? Sve Minecrafta i Robloxa, molim vas. Midbon. Aha. Somebody's watching my stream. Hehe, nice. Healing. Last player standing. Team Ace. Last round in the get half. FIFA. We cannot keep our goods after this. Spend all. What do you buy, Dave? Let's fly. Kako me likovi čekaju, ja znaju da sam tu. I've got your trail. Joke's over. You're dead. Prepare for hellfire. Oć, oć. Kasni stream, star boy malo. Pa ne može više. Are back. One enemy remaining. Your duty is not over. Thank you, Sage. Up you go. Okay, take a break, guys. Well done. Here comes the party. Switching sides. Let's get these idiots. See you on the other side. Right there. Of course, there, there. One enemy remaining. Right there. Don't worry, friends. It hurts, but I'm good.
Okej. Jedna je izginula. Kik si? Pa nije 1000. They're going big, guys. Let's move. Well done. Why is everybody being silent? Svi nešto pospani danas, svi su nešto, svi se u kurcu, ja ne znam šta je vam ljudi, šta je svima? Bukvalno danas su svi nešto, ono u kurcu. Boom. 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 One enemy remaining. A ovo bi bilo dobro za montažu, napravim montažu vamo isto ko u Fortnite ubijem ljude sa pompom, stari vaj vam pomp. A često čujem vaše ribe sve svetice, znači Kiksi buzins, buzins, ihooo stari moj Kiksi buzins, nemamo zezati. Buzins, buzins, buzins. One enemy remaining. So, how are you? I'm good. What you do? I do buzins. I do buzins. Ništa ljudi, od danas pravimo samo buzins. Last player standing. Play hide and seek. Spike planted. I believe in you. Minha familia. Pa ja to dođem do 800, bit će potrebno dosta.
Let's flush them out. Yeah, bikini stream na 800. Joke's over. You're dead. Move to the B, guys. Planting B. Spike planted. Ja njega nju nisam vidio odande, stari moj. I know what must be done. Još dva. Šta ovo je za mene čika puta da dođe? Na disku. Šta hoćeš? Dolaziš na lovu. Pa, jel ti je suban na Đolići kojim slučajem? Kaj? Jesi ti suban kod mene na YouTube? Ne. Kako me ignorirao sad? Kako, hello, ja... Meni ti ne dolaze poruke kad neko starta stream. Onda staviš notifications on. Kaj si rekao? Onda staviš notifikacije on. Ne. To je zajedno tako bi treba da bi stalno još dolazi do to. Mrš. One 29 left. Nice. Fak sam prejak stari man. Hajde, subajte se na kanal, ne zabavite, stari moji, još malo pa 8 u toki meta. Još jedan, ja s nula kredita da kupujem, nemam nikom. Ubiši kanal, sam pobeo. Guys, don't go, just let them come. One enemy remaining. Where's the last one? Ah. Oba dva su tamo. Hmm. 30 seconds left. Well done. Kako ti poruku, kako sam tako? Obriši kanal. Obrišem ti. Hehehe, sam moj ovo malo. 3 sekunde kasni. Kako i 3 sekunde, poraz moj. Kako čestitate ljudi, ko ima ovaj... Ja imam 800, a? Ljudi, ovdje se da vidite vi moju pišu. Ne. Koliko si cigare?
pošto sam bio raspoložen da vam pokažem, moji pišu, niko neće. 800! EJ! Majka spava, ne sam će jako tega. Čo, nisam skušao uopće da je Jovan ušao razgovor. Ma taj ne čuje ni samog sebe, viš da ne priča. Ja vidim gore da ovaj mutant na botima. I'm going from behind, guys! I will knife him. Čovjek nema novaca za sebe, kakav giveaway, normal. Yes, uuuu. Koji se dobija pratilac od mog storija? Pa ne znam, star vrko, desetak ja mislim. Ne sjećam se koliko sam imao. Aj, neki giveaway, a Jugo je glavni tamo gdje se radi o giveaway-ove, ne može. Na 1000 ide. Neki giveaway-ići ste, giveaway-ići ne. Starboy, kad biste svi podijelili test ove Instagram storije, Starboy već bi imao 1000. Majke mi vam kažem. There can be... Oh my god. Ja mislim da bi njemu palo da mu vide story, jeste li normal? Da sam izrokao. Šta ako nemaš IG, ti podijeli na Facebook. Tamo među babi, dede i tate i mama. They call me. They call me the mighty. Show them how we fight. O, sad će ga počet srat, jao. You're just bad at 24 kila vamo imam. I've got your trail. Nem to je što. Jebem ti tajming moj da ti jebem. A evo, ovaj gleda moj stream, stari moj, mrš. Mrš. OnlyFans može, stari moj, e, delite da pravim OnlyFans, ljudi, ja. Tamo stavim slike ovih videoklipova, stari moj, a ljudi misle da se slikam golišav kontakte. Stavim neku provokativnu sliku i onda ljudi misle da se ja slikam golišava, u stvari sve Fortnite klipovi, ja. Tamo plate neke čike, neki gejvi, stari moj, za džabe da plate. Onda tebe s 3 snajpa ne bi nikad pogodio te, pošto ti video kasnije 3 sekunde, nemoj da kenješ bez veze. Pa nije 3 sekunde toliko malo, on zna kud ja idem. Oj. Let's do it, let's do it, let's do it. Joke's over! You're dead! Listen up! Spike down, B. Dobro, Jovane, ajd se pojavi već jedno. Hey, go behind the worker, go behind him. He's low, he's weak. Team Ace. Nice! Na Tinder grinder sve Starboy. Starboy, ej! Kogod stavi se story, ja ga... I tagujem me Starboy, ja njega tagujem odmah tamo kod sebe, ej. Da izdominiramo majke mi. Tamo da oni moji prijatelji kad vide, a ovdje dođe Julius je i prejak youtuber, odba svi dođu kod mene. Ahaha, suuuu. Let's make some chaos. Let's make some chaos. Naravno, stari moji, easy peasy. Izađi mala. It's all you, Lou!
balls up. Ne znam šta je Remojić, čudne stvari se dešavaju. Here. I think somebody's inside, watch out also. Botove je kupio pa onda. Tamo sam skočio, u pravo vreme sam skočio. Kaj vi niste čuli za botove? Ja, botove, stari moj! Ovaj star taksi dok ne dođe, ne vrijedi ništa. MVP! On je skoro on mene pozna. Čiz. Pa on je botina, stari moj. Stari moj, kakav loš igrač da vijem. No money for that. Let's see. 795, aj... Pravo si, malo prije sam rekao da čovjek nema noce za sebe, a kamal za geo. Neko se subao sa 5 istih akauntova, ili su ovi Jugo, Anon, Ragovi, subali stari moj. Čisto radi kontenta. Vas 5 se tu skinulo i jebi ga stari moj. Ja nalažni, ma nemojte mi nalažni stari moj. Ali evo, ja nisam pička, ja sam obećao, ja ću da ispunim. Znam ljubu da ste jedan subaj, ano, Fruki, ali imaš ti ovaj kak se zove Valorant? Ne. Warhead. A čekaj, mi sad čekamo njega da bismo igrali ili šta? Recimo ti ja duo. Da, ne znam šta s njime. Fraj mi, pozove me i onda nestane. Boti ga, kikaj ga iz ruma. Recimo ti ja onda duo ranked ili? Čuš. Hm? Čekaj, imamo nekog drugog umjesto njega. Postaramo, ja ću onda da igram ovo onda. Hajde, šefe, brzo. A? Evo. Ulazi na LoL. Pošto si ga opet instalirao. Čekajte, onda ja dolazim u LoL. Neću, hoću, neću, hoću, neću. Čekaj, ja me stižem u LoL. Zajebi ti ovo. Ima da stavim ovako. Bilo, vidi, gledam u njega stari, ne znam di mi je. Baš je budali. Što 795, nemoj LOL, pa... Pa to je Jugo ovaj. Pičk. To je pičke grenderske. Ima je 795 sabova, sad ima 798. Čekamo, gdje unsubscribe. Muš! Da mi to malo smanjimo. Govnari, hej. Treba vas jebat. Logično, Jugo, jer te zajebavam. Zašto vi s njima palili, stari moji? Same Jugo. Ne, Ma neko se subao sa istoga, sa iste chat 5 akauntova, sa iste IP adrese, valjda. Ili tako nešto, i onda... Idem te duplo. Dobro, jest. Outrageous, evo bi ga na. Maš. To je neki po... Živa. Malovažavaš moje subscribere. Froki, gledaš u takmicu. Ne. Zašto ne glas u takmicu? Dosta mi je žicirano zbog glupih utakmica. Ja, najjača stvar, stari moji, mi smo igrali Srbija Crna Gora, stari moji. Isto ekipa. Vidješ, Srbija pobjedila. Ma da.
Ali opet Srbija, Crna Gora. To bi naši djedovi rekli, šta igramo jedni protiv drugoga. Jedan protiv istih. Di je ona muzika što sam malo poslušao? MMT. Oho! Mi vodimo 2-0 za sad. Pri koga igrate? Proti Turske. Turki! Dere, gustite ih, molim vas. Jugo, jesi uplatio tiket? A meni nema streama, what the fuck? Aha. Ma sam se zajebao. Jesam se našterao. Nisam, ne mogu. Jedi rođu. Ali ko ovo popunio, ako je to... Popunit ćete moj kurac. Skušio je nakon 2 minute. Ja, mi ne treba, ba s kom sam, mislim mi ne treba da menjam osvjetljenje dobro i ovako. Da baš glavno stream, neko crni ekran, neko, hoće skušit čovjek. Da ne bi bilo iznenađenja. Mogu sam mi reki starmo... Da ne bi bilo iznenađenja, ja odmah da kažem. Mid Caitlyn. Možda ja ću ići bot neki... Ha, peker. Ziggs. Nemam ga. A nije okej, okay, starmo, pa nemam ga. Pa ne, ja sam... Nijem ga je kupljenog. Koliko ti dugo igraš, ti još nemaš sve čempiona. Froki, hoćemo ti ja Nautilus neki i... Malo da ih guzimo. Da ih... Vid! Ne diraj to! No, tači. Nem dođem tamo, nalupam šamare. Aha, Joli ste označio na storiju, a sad možeš se kurčiš. I to sa lažnog akaunta, kakaj ste išli upati. Kod ovog šefa sve neka žurka. Kim si ti slađeš posljedno? Sada igram, bog te evo. U igre džunglera, igre hekarima, stare moj, imaš heku, imaš zi... Imaš Heku, imaš Zeka, imaš Vaj koji su pre OP, imaš Ramusa, već imaju jednog AD-a, imaće dva AD-a. Imaš Sejuani, star moj pre OP, imaš Doktor na full focus, imaš Varvika Jakovu, ne znam ili što hoćeš. Skoro sam igrao sa First Strike na otis. Isuse Kriste, šta sam napravio sa hekarima? Kako mu je D-J-O-L-I-C-C, ja mislim da mi je Joli tako upisan. Rok, jesi ti bolestan, ili koji gurac? Daj pogledaj sliku majmune. Dih. Ha? Sliku od hekarima. Pitam te, jesi ti bolestan? U glavu je! Ili si promijenio mikrofon? Oba dvoje, u stvari. Ma dobro, znam da si bolestan. Rekla mu je pčičica sa grane. Idem da se, idem da se ispiškim, sad ću doći. Aj, jebem ti moje noge kolena. Ovo je mi promašio i... Miss Fortune. Šta ću da te radim? The fucking thing. Ima lijep udara, sam da znam gađa potre. Kako je ovo skin za Veigara? Kruta maza. Čekaj! Zašto je hekerim slika promijenjena u Champion Selectu? A ovdje je isto. Je, malo, nešto da je
da ne daš dođe. Hvala. Jo. Ašen. Aša kule. Bože, kakve skinove ljudi imaju. A pa, fuck ja, ćemo ih zguziti. Ja hoću da me sforčim na psoje. Ja hoću. Hoću, ja kaže report my support. E, otvorio sam si, napravio sam si kana, napravio sam si... Ovaj... Zna, fever account, Fiverr account na kraju. Mirnica Kirčanski, hehe, vidi ko je men došao, ti li si. O, gospode bože, ko je men došao. Nadao sam, prvo sam se nadao da nikom neću od mojih pokazati. Ali jebika, da, to sam ja. Glavom i bradom. Ako bi znao da sam to ja. Da nisam stavio tako nešto, jel da? Na Fiverr, stari moj, da... Nađi me tamo iz Google-a i mi nađeš me iz Google-a me na tamo iz Fiverr-u i me stari mi naćiš me šta sam i kako sam i ko sam. Jedeš po ptice ili po reperu? E, ali sad, pošto sam... pošto sam, čekaj ovako, ovo... I ovo... Tako. Smo spustim dole. Ti možeš ubit... Fiverrni fanovi pristižu, postaćeš poznat. Aj bože da postanem poznat. Da vas vodim sve na Maljorku. Idemo svi zajedno na Maljorku. Froki, smiri se. Hoću ovo. Ako mi daš. Jeli, kako ti smiješ na poslu da pričaš sa mnom, star moj, po sat vremena? Stari moj, ovo mene čovjek u sred posla zove čovjek na sat, mi smo sat vremena pričali. Ja sam štetio šta se dešavalo. Zapisam se. Pa zato što ih boli briga koji. Koga? Nije da se gloperam za razliku od nekih vozača, a ono nego radim posao i boli ih kifu. Otkud oni rangerovnik? Da, stari moj. Nisam znao da ti tamo dozvoljeno da tako lopardaš. Stari moj, ome čuješ svaki dan zove i mi pričao po pola sata sad. Doslovno, svaki... A neš bac to Q, znam te. Ali ne znam, stari moj, dohvati se me na neki glup način. Kako će ti zakucat taj Q sada? Vidiš što hoće, gledaj što hoće. Ali ne moš. Ne dam ja. Dobro. Naš Canon, natrkaj se naprav. Još to je meni zakucalo, svala. Aha, što ovo će me gađa 100Q, stari moj, ej! Telopo ga još jednu. Može, Veljko Videnović, stari moj, čekaj, Veljko Videnović, a, to je ovaj bata što mi stalno piše, može post, može, stari moj, svaki put može post. Doslovno. I, a, vidi ovo. O, nju, ona je mrtva. Ovo nije očekivalo. Ne, flashit će se. Ne sveri da mi je to uradilo! Ma stani bre. Stani bre. Kada je tu reči? To je to! Evo nas idemo, idemo. Tu. Nemoj ići na... Ubit ćeš je. Ubit ćeš je. E, se pa oni su, oni su na tiltani stavimo. Tente. Ha? Šta mi bi s igricom? Ej, počeo mi nešto. Pa ti vijegu mi dođe. Nemam share. Op, lovi ga. Za noge. Ma ja back in. Vati ga. Jo, ali se dešao zadnji čas. E sad me vidiš, šta će sad? Ota ne, bezobreno. Šta misliš, Micoves, ako si tu dalje, šta misliš koliko ljudi zna za mene? Ne znam. Ne znam. Doslovno. Ja mislim da sa faksa, da ja znam, da sam ja siguran u sebe, da oni znaju. Zna možda Emilija, sumnjam, a možda... Zna...
Ja golci! Golci na njavu! Ne znam da li ko još zna. Možda MC ako zna zbog Davida, pa je pričao on. A mislim niko ne zna da je to bilo tajna. Vešto skrivana tajna. A te neko uvaku prijedno, mada. Evo vam nove izreke, novo ne kao, kako se to kaže Starman, nova kvota. Čuvat ću ti tajnu kao Đolić svoj YouTube kanal. Ne palo. Neću ja to da si uzmem. Jel, realno ima smisla kvota. Pustora. Ajde. Ima ću kioskara. Ne! Ne, znao sam se to desiti, znao sam. Staj! E, ali zbog pasine nisam stigao reagirat. Da, znam, a puštaju, ne veze. Znam, rekao, Q, boink. Znao sam da će taj biti propratni bezik da ću ga ubiti. Tačno sam znao, kad ti rekao uskoro, ja vidim da ću ja nju ubiti za 0.3, ja znao sam da će nešto biti. Znao sam da će. Nemoj. Njega na topu. Pa šta mi je briga, ja sam na botu. Njega top. Ček, koliko sam iskino healtha, gle ovo. Šta se... E, pol sekunde nisam gledao. Al nije ni ona, bome. Ovdje nije ona. Sad će biti report misfortune, aaa... Jesu, pa ti si bolestan, majka. O ne, šalio sam se, au. Nisam se šalio. Ja nemam mane. Imaš, ajde uleti pod njoj i ubijem, ajde samo uleti pod tuvar, tu bit ćemo je. Bem te. Paže, jesi botina stari, maj. I zašto je... Kaj bi ja imao. Zašto je počeo tower mene gađati ako ja nisam ni lupio? Aaaa, stari moj! Čekao nema exhaust. Ona nema heal. Nema. Juuu, te bi skoro ubilo to. Pa nije me ubilo, ne bi me ubilo, imam 5 healtha. Čekaj, pa oni imaju... A, Katarina ide IP. Hmm... Ne sam ovaj... Armor boots uzet. Pa šta si uzao? Pa šta si kupio? Kindle game? Ne smišljam da li da uzmem armor boots ili da uzmem ovaj... Kindle game! No, magic. Aha, magic mental. A za koga si uzao to je? Vidok šefa, je stavljeno moj čovjek došao. Free kill, bez forkin, kam je? Jugoslave! Jugo! Free dragon. Ej, šefe, imaš smaj, bim te. Dakle, onak ideš back. Pa tenke, bim te. Jaj, Katarina, šta ćeš šamar dobit? Sad ćeš šamar dobit, nisi svjestan. Da će i Veigar imu šamar. Ej, bolji. Nemoj te zviš, dužka ti. Šta radite, cigani? Vid ovog, ej! A mi igramo. Halo, boš ti došao? Jesu ušli? Ma jo, davno. Ima 8 minuta, imaš stream kod mene na YouTube-a ko ćeš gledati. Halo, Đolić, sunce ti krenuo. Nisam vidio, odi vamo dole, odna dole ka meni. Botina. Ti si botina. Amore, komore. E, sad ćeš dobiti. Jaj. Ulte, ulte, ulte. Evo veće jesen. A tebe još nemam. Sigurno si negde novu ljubav srela. A ja sivu jesen. A tebe još nemam. Dobar, moram ja sam sebe slušat, stajer moj, hvala. Realno lepo pevam, ali ne mogu baš sam sebe slušat, hvala ti. Propaštavaš mi stream, šalim se. Star boy, ja mislim da će ova Miss Fortune da izađe iz igrice, gledaj 0.5. Čovjek lepše peva nego ti, ne znam šta si ti je. Ko lepše peva? Daj doći vamo da mogu šerat. Joj, bam ti sreću, dođi malo.
Ne, Minion, ti. Nemam ulti još. Koliko izgledaš drugačiji, kao drugi čovjek stavio moj s tim pomuklim glasom. A nabim to. Vidala. Pa daj mi da će, majmo! Pa nisam ga ni ja uzor što je najče. Seljak. Ja biti samo pored mene. A ne, Leona nema, ovo okay. Še. Ne. A ne mogu se stvari pomeriti. Nisam vidio misko. Ja nisam vidio da je šef otišao. Nisam ja vidio, zato sam... Zato ona došao da ste do nas. A da. O, vidim mog Azotek sa stari moj, tebe dugo baš nisam vidio. Ja sam dobio follow, pa ja stvarno ne znam da si dobio. O, odi top. Vijegu će, može otići na top. Da, Vijegu na topu, Vijegu na topu. Evo ga ovdje. Flashio sam. Nemoj, ubit ću te, stare moja. Hoće sam ga tako daleko bati. Neee! Kažem ti ja, stare, ubit ću te. Freedom, 3-4-3-1, nisam bio, pa to ti kažem, stari boj, nije te bilo. Jebem ti Vijega. A daj ne. Aj skoči, kaj se bojiš. Ja, glavno će baciti. Šta? Ovo, da nije ovdje. Tebe. Sad će baciti je. Na dobro, to mi ne skida ništa, šta ga bacaš za džebe? Za slo minion. Back, Katarina opet. SS. Jeb. Isnulca. Falio sam, iskreno ti budem. Mnogo sam mi falio. Ja da ti pomogam. Rena, ovaj. Koncom da će da mi izleti, ali nije izletela. Nešto čudno dešava, nešto čudno to gađa. SS. Ne. Ne. Da preži. Ja. Uzmi red. Gdje vam je sforčan, tišao? O! Ti još jedan. Aaaa, baš mi... Uuu, kata. Pa mogu je solo ubit lagano. Može meni ništa. Nema, bar. Ili? Nema. Ima. Jo. Da si ti uvatio taj turret, stari moja, to bilo smiješno. E, tu uzmi toga, ajde. Neće što, stari moji, ljudi nisu navikli na moj, na LOL da igram. I onda kad upalim stream sa nekom drugom igricom, ljudi baš i ne interesuje. Ajde, okay. Jebem ti. A daj, ajde, nemoj me smarati, ono, stari moj. Opa! Oh! Nije no Q. Stvar moj, kako sam ja... Čak kad upalim svjetlo, možda bolje se vidim. Realno da, sad se bolje vidim. Isto šta sam napravio njoj, jesi ti vidio ovo staro, njih sam prvo ubio solo. Ja moram ići po ovoj
Isuse bože, šta se im napravio, pa troje sam pobio solo. Pa da je ovo je nevrlo. Kurac moj, ja ne znam šta je s ovim Viego. Fraja me mrzi zna duše. Ozbiljno. Da je on došao, oni bi tebe ubili prije, ali ne, njemu je važno ubiti suporta koji je 1-3. Kakav retar da čovjek ne. A kate letla meni pod turec, stari moj ide na mene. Zamisli glupač, u stari moj ja imam mortal, imam exhaust. I flash imam, stari moj, ono liku što uleće, nju baš briga, stari moj. Evo šta meni može Samira? Kako Olaf gubio od Mordre Kaisera? Pa ispol koga je mnogo više, ubio ga je ovaj Viego par puta. Što Olaf ne znam koristio kill koliko ja vidim. Kako on je hit? Dvoput? Triput? A Isuse, trojica. Pa da, naravno, ona zna da se ja tamo ovu jebi. Ne znam da ti tamo. Čekaj, imam samo makro cijelo. Gledaj ovo! Ja rekao, čekaj, imam makro ti ward, a on... Hvata od one, I onda tower, hvata. A, nahilove se. O, pogled mi held. Jaaa, pa star man. Dobro, ona nije sve završila bekan. Tu je Viego. Šta kažeš? Da je Viego tu. Mo neka je. Mi samo njega trebamo ovo. Kakav... Veliki minion, lake. Veliki minion. Ajde. To je Vardano. Ja da znam. Ajmo back. Ajmo okolo. Ne. Gdje ovdje? Ne, vamo. Okolo njih. Aha. Miša će ići. Pa evo je. Viš da nismo toliko ovdje. Ovo je mjesto to da... Kažem ti ja, ludi su oni. Viš, odmah idu vamo. Uuuu, već sam vidio. Kako je to ponašao? Pa da. Pa budem li se ja okrenuo stari moj naprijed od nje. A, nemam share. Olaf. Nemaš više uopšte. Olaf, kartu, kartu. Back. To je Leon, čekaj. To je druga priča. Gdje meni udara minjona? Čekaj, imat ću... Imam Hexag Flash. Čemo B ili ćemo na fightamo? 3 Oću što je B, ajmo imi B. Maj B, vidi B. Jebolo, poslije mate. Šepa, nema osjeti predugo tamo. Ma sleđa, još ovo. Ha. Nisam njega vidio. Ali sam očekivao da će ti doći. Eko da ih tulaca. A ima je pederčina vard tamo. Čekaj, ojoj. Vegar je umro protiv Morda. Op, mid. Koliko ti smite radi damage? Nedovoljno, jel? 900 bolje. Evo, Miss Fortune ide. S bota. Kaj taj mršla? Što mi stanalo toliko? Tebe komboala Leona. 4 sekunde mi stanala Leona. Pujo, ne mogu se pomeriti, flashala se na mene.
Negdje je Vardano, negdje znači, sam gledao to Vardano. Ne? Q i ultaj, to ti je točno 4 sekunde da ti... Ma ne bro, 2 sekunde sam bio. Ej, oj! Šta je Vega radi? Ne, Q! Dobro. Često. E, može, ajde, Pentu. Rec. Mora da se gleda tiltovi. A, moja fora što štakle stvarno napišeš da su štakle. Ovo je 14. level, bog te mili. Pa kje reći? Nego je stvar što ja njega ne mrem ultat. Tehnički, ne smijem ga ultat dok on ne ultat. A ti nemaš kak se oseš. Ta mana var naletio. I znao sam. E, mate, gledaj šta obranio, ne govorim se. Možeš vidjeti šta obranio. Cigane, glupo je, bezobrazni. Kaj si misle? No, matam. Bože, no šta sam napravio, star me 2 ulta sam bacio na kraju. Zihjer. Da, pa unutri sam ga ultao i sad kad sam izašao napravio, sam ga ultao. Molim! Šta? Ne mogu... A daj, ova stari mama leona 16 miliona sekundi te stanuje! Miss Fortune je s ovime toliko bila dugo pod donjom da to nešto ne vrati. Eba te stari voj, pa ne mogu se pomeriti, bog te. 2,5 sekunde sam bio stanan. Znači doslovno nisam ništa mogao da uradim. Ali doslovno nisam ništa mogao. Ali meni je jasno, mi svojče je predugo bilo pod zonjom. Ja mislim da je oko 2 sekunde. Kaj? Pa ne znam da je sekundu i po 2, ja nemam pojma. Dole ima samo še kuješ da ono, da je to cijela ulta prošla, ono ona je bila pod zonjom. I ja sam još bacio dupove i ona je dalje pod zonjom. Neko dolazi tu. 2,5 sekunde, okej. Morda kao jezeri. Teleportov. Jola, isto teleport. No ne teleporta, nego ono, tek tek. Ne, vidio on to ima. I top side vam je negdje, morda kao jezeri. Hop, plana na mene. Čovjek skrije 8000 helta, bog te, ture tu. Neći ti vamo, bre. Ne, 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 vijego, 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 vijego. O, pa Leona, skrvi ti se napim. To je morde. Okej. Ja ne mu dojdu do vas, čekaj. O, ovo je greška, bo. Predugo se čekla. Da. Ja ne mogu se pomeriti! Starva je ovaj, ovo je čemp, Isus je kakav retardiran čemp. Pa ja nemam reći, o bože. Jako je retardirano, ne mogu se pomerim, znači doslovno ne mogu se pomerim. Jebati batarina mnogi sad. Pa kata ko kata. Meso, kad se Morde pojavio, bilo mi je gotovo, ono, zatukli su me ko vola. Naskoči, naskoči ako imaš Morde. Eto, sam mislio. Gleda ona likuša, duže dila damage-a, 4-7 ima. Ona će na kraju biti jača od mene, mislim neće biti u 1-1 kombatu, ali će biti jača od nje.
Prema 4 samo. Hop. Jeb. Trigger. Al Dragon se sad respawna. Znam da se spavljaju, da mi sad uhvatimo iz Porsche, to je bilo super. Treba nju stići. Opa. Morde se zaključio, alo, alo. Ne, boli. Mašu. Naravno. Sad nam ništa ne znači, znači da smo se mi zaletili, mogli smo ubiti Morda. Ne znam zašto niste išli. Ja pustio ovaj rego. Pa dajte ljudi šta radi, doj už tu letiti danas! Tri sekunde stanon, pa jebem ti maaa! Star mi je ovala onaj baš... Šta daješ rođe? Pa star, me ne mogu se pomerim. Znači, nisam trebao uopće uletjet kad je Vegar dao da je ih sa glupo uhvati. Dodala ono, ne znam šta on misle će se desiti. Fali mi sad 300 golda gleda. Ubit ću je s ovo. Jedi rođe. Dobro, koliko je njen kulan na tom skoku? Može. Mislim da je... YouTube. Thank you, my friend. Nepismen retard. Sad ćemo se cijeli item. Nam mi fali još jedan. I to je to. Ne, stari moj pa... E, samo da jedna osoba dođe, ona je mrtva, ja ne znam zašto niko ne reagira. Zato što idem iz baze, stari moj tek. Ne, sad ga ćemo zaključiti. Moguće rođe. Pa da ovo. Jedak, moguće. Znači, ja ne znam da je ovo tako dugo čekao da... I mi sam moramo defati ovdje. Ja čovjek mogao samo da ulta i da uradi u zonju, u teleport. Ne, on je tpo se, ali kuješ. Ali smo mi njega isisijeli sada. Sereš. Ja ne mogu vrat, stari moj, da li je moguće? I on je preživio. Glupa, glupa Leona, stari moj čemp, glupi od najglupljeg. Ova glupost od čempa, stari moj, tako mi ne da se pomerim. Ne mogu se pomerim. Šta Olaf bi? Olaf prvi item je Blade of the Ruined King. On tek ima jedan, nema ni dva cijela itema, joj bože. Kako on ima? Pazi, frajer ima 153 farme, meni to nije jasno. Kojiš, čovjek ima ono, ne znam... Ma stvarno ne znam šta bi kazao. 80-90 farma, razumio bi, ali frar ima stvarno 158 farma. Ovo će vas, solo će vas pobiti, beži. Da pofarmam ovaj bot.
Ja starbam kad sam toliko nafidan, opet ništa mi ne znači, bože mi je. Bo opet ništa ne znači, majke mi. Baš smo starbu onoj stvari. Pa ovo iskoristiš, ne ideš okolo. Šepe neću. Čuje. Oj, dojmo me smarati. Jeff ne kuži šta se dešava oko njega, a čovjek nije shvatio da... Kak to nije pogledalo? Al mene ne mogu baciti. Ovi sad česuju šefo. Samo lagano, šetucka od njih. Pa da, mene ono... A, gosta Q od Vega glupog, naravno, da. Bot lane gap. Ok. Ok, stari moj. Ajaj. Pa ne znam šta bi rekao, majke mi. Ti čuš šta on priča, stari moj? Kaka budala, stari moj. Ne znam šta bi kazao. Jebate, ali mi flex igramo? Da. Jebeli vam Isusa, pa zato igamo takve protivnike, ja okej. A? Sam rekao da ne smijem igrati flex, pa ja sam platina 2 u flexu. Kako je to veze ima, botovi stari moj... Zašto Olaf ne prati? Druže, kakve veze ima Kata platinum 3 i Musforcin platinum 3, ovaj je gold 1, Leona. I pobio sam ih kao zečeve na botu, nisam mog ništa urade. Da, ali mi smo dobili silver 4 Olafa. Pa dobili ga, šta da im radim? Možemo se jebat. Kak je? Kak smo mi dobili silvera? Ali Veigar je platin. Ej. A džabe. Ja i Veigar smo visoki rank i dobili smo pedera koji je nizak. Veigar, guli. Oni su dobili jedan ranked Leona, o čemu pričamo? Oni imaju 5 primedova u timu, čem pričam. Sad oni tu bili u to bušu, ajde. Ne, Isus. Moj kill. Daj, gdje ste pičke, ne dođite vam. Sad nema nikog, gledaj, naprijem pentu, mrš. Naprijem kurac, ovo me privuče i ja... Stisnu to. Trebali smo ići pušat top, a ne mid. Back. Huh? Okay. Baker je ozo Quicksilver Sash. Pametan čovjek. Cool. Back. Da. Olaf se teleporta na mid. Pa budalo s kem još. I gledaj, sad su lovo, pa dje ti idi! Ej, Leona će te sad ultat. Co oni izgubili game upravo? Ja ne mogu vjerovat da su oni toliko glupavi. A botine jedne, stari moj.
Šta ti pričam, stari moj dad, bukvalno ne mogu... Daj minione ubiti jebos, ja da možemo pušati i završati game. Pazi, znači ovi su zaletili se dok mi Fortune je otišla back taman i Viego je nam pomoć šta je zvodio. Pogodio ga. Leona ima sad ultu. Leona, lava. Oh, botin ona stari, gledaj, znaš ko mi je došao na stream, stari moj? Znaš ko mi je došao na stream? Ovaj, Robi stari moj. Mi smo mogli završiti game. Nadam na njih na plan da možete završiti game. Čuješ, došao mi Robi na stream. Pozdrav Vekija, evo pozdravlja te Robi stari moj. Ova klošarčina plava. Aha. Ja. Što ga tako nazivaš stari moj. Pa kad je plavuša prirodna, kaj očekuješ? Kako da ga zovem? A plavuša? Ti si plavuša stari moj, pa nisam da ti plavušan. Majke mi nisam znao da je plavušan. Joo. Ovdje sad budem prejeben, stari moj. A kaj bi, čekaj, kaj si mislio zašto smo ga zvali plavušom glupom? O bože. Majke mi... E, točno taj, stari moj. Da vas stvori čet, čitam, e, točno taj, jebite glupo. Neee. Ja ne mogu rati. Ona tamo radi solo, bar na stari moj. Ma, izgubit će game, moj. Zalet mid? Ne, ustaj. Joa, mogli smo stići da smo ovo iskoristili. 100% kritikala imam. E, ali mi trebamo sam se pohajtati i pobiti sve. Zato i idem po ovo. Nemamo iz tako zaletat. Ne, stari moj, pa nemamo, izgubit ćeš nam game, bukvalno. Ultaj ga i beži. Uza luti tu se, molim! Prošao to ništo ga! Ali je frar bacio ultu, zazujo... To oni trolaju. A oni su izgubili game, pa gle ovog Vega, Viega starim njegove, vidite me. Ruta je jeba ubila me skoro, puno. Zašto je slika crno-bijela stalno na... Ha? Kako misliš crno-bijela, nekom tam? O, puno umire. Nemam ultu, nemam ultu. O, Leona se ubila. E se, dragi, pa preda, pa prejeben sam stari maj. Neću biti crno-bijela, stari maj, pa najmanje sam skoro umro. 21 kill imam stari maj, znaš kako igramo ovdje carry-a? Jel ti izlaze donacije? Naravno, stari izlaze mi, sve mi izlazi. Svake prestopne. Pa svake prestopne, bukvalno. Imam, evo ih upaljene su, čekaj. Samo da vidim. Donacije, evo ih, tu su. Upaljene, op, op, upaljene. Mislim, rade sve vrijeme. Stari moj, jesi čuo ovoga šefa? Oni su platine, oni su platine. A može da bude i diamond, stari moj. Po stari moj, ubili smo ih na botu, nisu znali kak se zovu. Gle mi damage-a. Po najveći sam AD carry. Učio sam od najboljih, imao sam jednog plavog, stari, znaš kako igrao. Gle ovo, gle, 25, 9 minus 1 sa drivenom, 21, 10 sa ovim. Pa naj, dobro, ovdje je bio aram. Sam igrao još negdje adikirio, nisam. Nisam. Kakav aram? Ha? Ma, to sam igrao na aramu. To sam pokazivao. Nego, kažem ti za... E sad... Feral Raccoon. Pitanje, ovaj tulac ovdje nije, da, ne, ova. Ne, daj startaj, kad startaš, on će doći. A bo... Nazdravo. Bubnilo ga... Djolić u konkurenciju, stari moj, vidi, moraš doći da igramo jedan na jedan jednom, znači, kako se biše ti danas zoveš, zapišen, Zumbul, mislim se tako zoveš, jel? Koliko nisu tako zapisan, what the fuck? A jesi, evo te, ljudi, ovo je najjači atiker, neka 1.700.000. Jovane, pederčino. Ja, negdje, kad si ti igrao? Uj, ovo nisam igrao. Jovane, unmutej se. Ovo jesam, ovo mislim da nisam. I ulazi.
Kad sam ja igrao njega, nisam. Nisam ni ovo ja igrao, ili jesam, ne ovo jesam ja mislim. Jebote, nisam igrao to ono, hotel me obrisao, prijatelj. Kako? Obrisao me iz friend liste jer sam surrendero game. Kako? Ja, ranked, kad smo igrali duo. Ne, ko te obrisao? Jovan. Moraš opet početi, star moj. A vidio sam te da si igrao pre nekako, pre neki dan, ja mislim, ili tako nešto, nisi, ne znam, nekog sam vidio. Vidio sam Mohu da je igrao. A Moha igra svako malo sa ovim redom. Aaaa, me zovu. Vidio sam, čekaj da li ima još nekog koga sam vidio. Ali Plavi ti je igrao s ovaj, kak se zove ono, smeće verzija od League of Legends 2. Aaaa, ovaj, mobile version, Wild Rift. Smeće verzija, znači neko ready upati. Startovati. Poraz moj, probaj igrati. Znači ono, dosad se... Ne postoji ti tank Malphite, postoji ti upa Malphite. A Karma je buffana toliko da ti ono pane mrak na oči kad ju vidiš. Kaže čovjek da igra Wild Rift na mobu, čeka laptop. O, frari, on ti čeka... Bog te kompjuter i laptop već 15 godina. A evo ćemo pričamo. Dobro, ali, ovaj Jovan, proklet bio, proklet ostao. Sarma, ajde startaj, on neće, ja ne znam kad čekam još 10 minuta narednih. Ma neću ni ja. Da, ne da mi se, tako on ne može Sarma da ispoštuje, da dođe, mislim ako zove, onda ispoštuje pa igram, a... E, ima me na Fiverru, stare moj, sad tamo kucaš Plavi Đolić i zadje ti ja, stare moj. Editiram tamo malo. Znaš kako sam doktora postao? What the fuck? No. Tamo sam donirao muđi 1 euro, stari boj. I napisao sam mu da stavi triple game kamera, ovaj, tri kamere da ima od svakog live kamera dok igra igricu, rekao je da će biti. I pozdravio me. Koja smo divizija? Ja sam gold 4, stari moj ne možeš game pobediti i ovdje sam silver 3, gle ovo! Di ovaj ranked? Ovdje sam stari moj, usao sam ga! I onda nafidaju svi ovi ostali, ja ne mogu ništa pobediti. Dalje. Ranked je vas izbacilo iz igre? Ne. Evo, ušlo mi je ponovno, WTF. Gle, ovo 4-9, stare. Ja moram sad ponovno startat zbog njega. Izađi van, pa ću te invited. Gle, ovo stare moj, 22 nafidano. Moraš izaći van, jel ti neće startat game. Gle, ovo. Istroluju, stare moj, gle, ovo nafidano, 27, stare, uleti na nas, 4-5, pobije na sve. Mi se desilo, tak, ne znam ko bio. U stvari, Đović je bio samo. Njima od Borjala, znaš, ja gledam ovo su Q-a, meni ništa, znaš, ono, malim? Bukvalno. Znaš, ono, meni piše, ja sam s njima u timu, a oni su Q. Interesting. O, stari moj, još malo i dobivam. E, Plavi, jesi vidio novog čempa? Mogli smo TFT igra. Mogli smo, ali ovaj ne vodi to. Jebem te, Froki u dupe. Igrajte sami TFT, jebo vas taj TFT. A izašle novi. No može 50 puta izaš novi, ja to neću igrat. Kako god da okreneš. Mogu s Maram igrat. To da. Ako ćete čekati 5 sekund. Ma idem biti govna, toksična. Strmoj, ajde ti, ajde budemo ti i vi govna. Neka jaka, ti budi to, ja ću da budem. Ovo. Ti boš biti Ziggs, a joj čekaj, nemaš Ziggs-a. Jo, što ga nisam sad kupio. A joj, mislim da bi trebalo reportati Đovića, znaš što nema Ziggs-a. Prate, mislim da izašlo 15 čempova, nisam igrao. Disti donacije ne mogu naći. Stari moj, kako nema donacije, pa nemojte me zabavati, imate dole u deskripciji. Koji si zadnji čemp kojeg znaš da je izašao? Izašao je Milio, stari moj je sad zadnji. Support, znaš kako je odvratan čemp, jesi ti sećaš Foki onda kad smo igrali po tomog Jaxa kad sam ga jebavao 3 puta? Poraz moj. E, imaš foru, kao baca Q neku lopticu, i sad ono kao baci je, i kad te pogodi,
knockback i kao lopta padne i kao neki area damage i kao udari se u krug, udari critical. Stavimo, i to brutalan. Critical. Znači bukvalno. O, baš toksično, taj Q je tak toksičan. Da, stari moj, jako je jaka, jako je baš ono, baš je onako jaka, stari moj. I... Da je ovo opet Olaf Leona. Mhm. Stari moj, i... Ja sam nadal da ovo sad ona Olaf is... Jax kad god hoće Q, stari moj, kad on skače, ti mu baciš ono Q, on u skoku ga vrati nazad i još dobije damage. Znaš kako, ajde, a da, nisi je uzao. A, ne ves. Opet ne, Leona. Ne, idemo, toks... Opet Leona. Joj, ti to... Nisam trebao da banujem Morganu, bolje sam banuo nju. Aj, čije moj baš ne more od Leone. Gle, dva jebo, džunglera. Šta da igram? Šta je ovo? Nunu, a star boy, budi toksičan koji mi. Boraz moj, mi nemamo ideje. Šta je Jax? Šta je on? To! A, taj može i AP ići, ono. I koji smo sreći, nevjerojatno će i otići AP, ono. Vi ste vidio da mi imamo nekog normalnog igrača. Oni sad ne znaju ja kog gdje igra, oni sad ne znaju koliko šta igra, oni sad misle da je, ne znam, nija Nunu support, Fazon, ja sam mid, Jax top, Jon top, Jax jungler, Twitch ade carry. Grem su pomještali. Keša, oj, oj. Jao, Keša je. Keša, jo. Keša, šut, jebo te Keša. Idem jedan, va, e, Zeri. Kaži Frokiju bez fidanja, Froki bez fidanja. A, Jolić? Koji si ti skori imao kad se igrao Twitcha? Ne, to ti je rekao, ti je zapišan zombo. OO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 
Pa to ti je plavi rekao, nisam ti ja rekao. Ja znam da ćeš ti fidat svakako, nego ti kaže to plavi. I rekao je ovdje čovjek da igra jedan Wild Rift. Frar je na Fido protivnički tim, ja imao 13-4. Ja ću fidat, bim ti kad te uhvatim. Marf je bilo i osnovno nego su ovi odpretili. Znači gledajte sad Ranko Dari. Ba vidim. Idemo. Diamond 3. Ma može da bude što hoće. Ja sam već mislio da je to stanulo. Wow, aj. Stari moj ušlo je, nije niko pitao da sme. Borez moj, znamo ga. Ja, svi me pitaju gdje ti je link od donacije, stari moj niko ne pogleda u deskripciji. A obično se tamo nalazi. Ozbiljno. Pa majke mi. Ja ne znam, ti to sad nisi rekao, ja to ne bi znao. Pa vidiš da plavi nije znao. Inu idemo, koliko ide? Doće. Da, bok. Kud si krenio? Di si poša? Namučio. Zabio zid i odustao života. Vidi recall, vidi recall, to. I onda kupim Tiram Goddess. Ajoj. Frar, odustao života kad sam zakucao zid. Doslovno. Treba sam nešto da si prvo da jedem. Jo jebote, dobro da se nisam probao flasha. Ja sam očekivao da će neko od vas da će se on flashati, da će sam bacio exhaust u slučaju da počnem beži. Pa ja sam ward bacio, ali nemam flash, nisam spužio uopće. Bacili smo nas dvoje. Ja sam ga ignato, tako sam znao da će umret sa sad. Kako vi hoćete. Od Zika ti me povučaš o tekniku. Da vidi, ti šta je Jolić, pederčina. Pa ti si Nunu, imaš to Q, baš. Doviš to, Grok će stavir moj. Pa nema Q-u! O tome se radi. Čekaj, ti farmaš, ne, a kaj radiš? Ej, to... Zabravio sam... Aha, bit će ti kad te ja otvatim. Ode, hel. Idi u pičku u materinu. Da može gank? Možeš. Ne možeš. A gledam ovo, pa može. Easy gank. Igro. Zašto je Vardol? Idem. Ma ide. Neš nikog uhvatit.
čim si meni dao te pisala? Pa čim udari da nekom attack speed. Aj, ak ja uhvatim tu zerine. Nakon što ti staneš, ono definitivno mrtvo. Joj, zašao mu ovo. Opa. A jebote, one šta ti radiš? Šta ti radiš? Jebo, koji retard. Daj se makni od tog tare da ti... Ne, nisam htio tare. Kako će sam vidio tog mjena da... Ajde, skočila ona. Ajde, skočila ona, ajde. Ne vidim kako ćeš drugo biti živa. Bolja fora, on je tebe u fokusu, to je easy vidljiv vas. Da. Idem bot. Ma, šta? Krivi smjer. Oni ne gleda kud ide. Pičku materinu idem, jebem ti zid tvoj. Pa gledaj, jebem za bizika. Kakav ludak. Ajde, Kane. Idem Igne, ignej tamen. Ignej tamen, idem te. Preživjet ćeš. Ne. Ma preživljavam lagano. Q? Potar Q? Ne. Pa svako, ne može mi ništa. Da si ti potar nju zakači. Sada je. Jebem vas, minjoni usta. Jone, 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 Kane je tu. Gdje je Kane? Tu je negdje. Ja kažem Jone, ovaj pita gdje je Kane koji je pet. Pa jer ga nisam vidio. Nisi ga vidio, a? Čovjek ne zna gdje mu je Jone. Pa da, gleda sam nešto okolo. Free damage. Ten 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 ten. Sneaky! Daj samo još jedan. Boj. Ubi mi minjona. Prijevem te. Pa nije bilo namjera, bilo je namjera u stvari kod tebe. Come on. Oh! A? Pa šta mene fokusaš, cigane bezobrazne? Čekaj, jesi ti svjesno što će se tebi desiti? Rođo moj, Jone se moguće promašio. Znači život je promašio. Isus te evo. Znači, Leona skače i ja ubijem Zeret. Ne sa... Ovo je bio tilt. Ovo je bio tilt. Zaboravio sam da ovo može to napraviti. Yeah, I can. Da ti gubiš mana? Pa da. U obem ti jesi mi sinu. Može, a? Mož. Opet ignite. Da je ubijem? Da, ubije. Molim! Pa šta gledaš, star moj ubijaj? Znaš kaj najgore, moj je osavio na... Mare, ti rokaš CS-a, a? Ja rokam LOL-a.
Šta sam ti ja skrivio toliko da me mrziš? Jesus. Ej, pazi samo da ti Kenny dođe to. Kenny je top. No, Kenny je top, ok. Pazi da ti Kenny. Pazi kod Kenny se to onako jedno se Kenny pojavio. Gdje sam? Šta ti rekao? Ti ja dan. O, ne brej se, imamo ovo, imamo ovo i imamo ovo. Znači već radim 400. Pao sam rank, a ti imaš kupljen CS-a. Sim rank i to. Nemoj da Lona sad okre zato što kreće na tebe. Isuse, zbog čeg smo minju promašili? Molim? On imao level 6, ja nemam. Zašto ti nisi bio level 6, ja sam mislio da... Ja ne mogu da prekinem ovo, ma daj! Ne, nisam... Da ti dobio level 6, Chadmo. Uff. Oh. Nema flash zeri? Ovo, 30. Ja, ako ostane, mrtvić. Misliš Prime? To mislim staje ovaj Battle Pass, šta god da je. Ja ga zovem Battle Pass. Eh, je top. Je li ona Fingo RSS? Nije, evo ga. Ma i ona je baš loš. Koja mu je... Ma imaš kupljeno, ovo je pa dobro, to je da. Zašto je on ovdje već? Gađi ih, viš da oni me ne udaraju. Pa što stao u njih, jesi bolestan? Zašto sam htio Kena gađati i nisam ga mogao pogoditi zbog Leona? Free prime. Ne pogađa to mene vrem. Kaj ti rekao, koliko nerfala? Opet, tiča. A nije to, nego se ja gađu vanu da sto ovdje pokupio Kena. Ken je ovdje, Ken je ovdje, Ken je ovdje. Roka je stara Lola ko ja. Joja. Dok si igricu, pa vidi, ili ćeš kupiti igricu pa imati free prime, ili ćeš imati free igricu, a za ne free prime. Ode on! E, sad sam u propast. Dojevem ti. Pa glupi one, znači gleda ovo što on radi. On ide okolo da bi napravio ovo. Ne, umre. Tako, gori. Šta nju sam napravio? Jao, ovo je na hill.
Sa friendom u call. Pa pričajte. 2182. Pozdrav friendove, kažem, pozdrav vas je YouTube George. Znači najbolji YouTuber. Ne. Dobar. Vidi se damage. Ek samo da maknem ove kontrolar kaj su nam ne kejale. Jedan igra Fort, drugi Valorant, ovaj jedan igra Roblox. E, taj treći star moj, neko obriše svoj laptop, kompjuter. Ajde. Ja sam što sam direktno ću ubiti. Par dolje. I ne kupim cao item bar, ne znam. Ti već imaš i item, 6 kilo imaš. Jebem te usta ona šugava. Baš si odvratan, ej. Baš si gmaz onaj jedan. Debeli. Djolića, Djolića, skoro ko gleda Djolića nek mu 10 godina sreće bude dato u životu. Doživotna sreća. Misliš nesreća? Sreća. Mi dole, ona ima 3 kila, stari moj, ja... O, jem ti. Ti imaš ovo 30, ej. Idu na ovaj kontrolar. Ili, šta za redom? Ovo je tu stalo. Ne. Koliko oni mene mrze? Koliko oni mene mrze? Buraj moj. A ona je ultu i ghost. Ajde meni. Mi smo mi počeli već. A, we are legends. Bra. Nije? Da, vid range-a. A jebote, Jax. Ubio! Ne mogu! Evo ga. Joj, već sam mislio da će promaći. Pa nem range-a, stari moj, dok dođe ovo, malo pofarmam ovo. Ja sam već mislio da će probaći da ja znam. Ma i ja sam mislio ako neće dovati do nje, vidio sam već ali ono. Znači ja pošetam samo iza nje. O, majmune jedan, nabim se na... Pasemo travu. Pasete travu, stari moj. Bože, 11 kilova, 3, 6. Uvek mi na botu pobedim, uvek naš tim je govana, stari moj. Aaaaaj, ne bi se slobodno igrati. Ne, nešto se ne želim s tom igrati. Maksimum ime. Samo znam se ja tamo, treba biti. Tu je. I jebote kako je on došao tamo. Da, vidi ovoga. To jebem. A da, on je, on je. Lagalnu travu, dajde Marjane, di po starom. Lik mi ovdje vija okolo jebote. Ej, idi one u piznu materinu. I one nemoj mi tigrata, one. Starima, ja takve timove dobijam. Pa ja ne znam, pa stavaj baš šta je. Ljudi, ovaj džungler 1, 5, 3, 7, 2, 7, o bože. Jelić je puši kurac. Mitrović je puši kurac. Ne, nek Đolić je puši kurac.
Šef je malo ljut. Ljudi, oprostite mu, nije imao seks godinu dana. Daj. Joj, skoro sam uzmio se. O, cigana, gledaj, gledaj. Idvamo. Ma da, on je mene uhvatio. Ma daj, stari. Ma daj, Leon, opili! Ja, ubio bi Kena, da on lupala, ona mi je pratila. Imam, kad ste se vaš četvora Clash Royale. A bože, kakav tim imam, stari moj, znači sad bi se... Posao ovaj jungler, stari, okay, tako ne, loš jungler. Sad ću doći. Main 3 ose i ono, jebote i ono. Joj, je. Stari moj, ja mislim da reportam ovo troje, šta ti kažeš? Afroki. Report je ono, da li već to cijel game dan. I daj ne seri po šeštu, znači. Više čak mutu već. Ma šta me ne briga šta on radio. Jebo sam ti sestru. O, čisto ti šeštu. Jelio ti, cura ovaj kak se zove... Nasmejena, svaki dan. Ako je, zapitaj se zašto je. Ako nije, onda još gore, stare moje. Je, zato što dobije svaki dan kurčinu od 25 cm. Jao, stari moj, dajde... I 25 mm, stari moj... Aha! Odjebi! Da, dovedi ga do mene, ajmo, daj. E, Zeri vam je tu isto, ja idem. No shit, Sherlo! Pušiš ti kurac s nama, tom ulkom, seljačima. Leona! Fakri! Ne, vi ste botine majke mi. Ovaj on botina, može neki boost u areni sutra, pa ja ne mogu sebe da boostam. Prošle sezone je bio Diamond. Killer. Bog te mazu. Kak je taj došao Diamond? Kupio account i više, kupio account i sam misli on taj pravi. Pa ne sam ni igrati ono. Pa da, šta šta brzo pomri jebem te! Tigo, champion, ej! Što je brzo, to mi nije jasno. Vlad, taj nitro iz dupeta, vrakte, jebo da te mogu ubiti ovog brzo. A ne moj žicirat tu. O, sad ću ja tebe chasat, jebem te, usta. Tim repom malo, ne sam. Ovo ste vi startati kao, ne... A ne, možemo mi to napraviti. Tekra kuća oko njega, onda, sretan. Pa da, evo. Teče, pašće da skrećemo ovaj glupan, gdje će obrati ten. A neće, dobro. Za LoL kaže Diamond, ne za Fort. Ma jebem ga, uzet ću taj warp pa makar mi zadnji bio. Ali uvijek stari moj kad je. Gledaj šta radi. Znači ti umet za njo, ono, i šta si sad dobiti?
Ja. O jebem te u sada. Ali jasni mene, kako je on evo spod, pogledaj se sad. Ja, pogleda. Ona ovdje pogleda, evo. On ima četak. Jebo teme, svima ward. Aj, aj, kej. Nam, tu još. Lovi ga za noge, Zeri. Čuti budale. Vidio, idi u pičku materinu i tvoji zidovi. 37 average ping, what the fuck. A koliko bih dao da mi bude? Nema flash game. Ima akri! A ti stvarno si stavio taj voli sjedno njega, eh? Pa hteo sam njega, ali on opet dobio brzo Q i preskočio ga, jebi ga. Ovo je bilo da ga stopam, ali... Usta iše. Usta sam iše. Pa joj, ali ne imam u koju ženo, i one... Hoću uzeti kill, ja solo Zeri ubijem, on skače brzo da mi Stella Stolten fela, naravno. Da idem surrender, a? Ili? Kako ćeš? Ja moram, je, nema smisla ovo. Ma TFT je bio iznenredna ideja, stari moj. Šta to što ovaj naš prijatelj ne želi? Ne, hvala. Šef je ubedi ga nekako. Ma ide, moram igrat. Kakve timovi, starima, ovo nema nigde. Pa, dobio sam kuglu ovu. Čekaj, Ferry Kurt. Mjauvrik. Jebem ti Mjauvrika. Jebote Mauvrik. Je Jorik skin sam dobio. Ajde, menjaj Frozen. To je za Jorika. Da, skin za Jorika sam dobio. Gle, ovaj sedak se pojavljuje. Ako ja sam neću ući. Oš ti igrati ili nećeš? Jovane, ti si jedna obična gnjida od čoveka. Ja ne znam uopće šta vam paše. Ne znam. Ne pozove i onda uopće ne ide. Ba, bukvalno. Jebate, imam 83.000 i Blue Essence-a. To ti je malo. Imam 102.000 i Blue Essence-a. Nisam kupio All Mount Champion. Zaboravim svaki put. Kupio sam sve Champion. Naravno, gnilio. Još sam tarčim s to. Hoće se vratiti turniri za pojnice? Mislim da ne. Misliš hajpo je ne? To ne. Bar mislim. O, zdaju si. E, rune promenite svoje. Ma nije šta. Idemo sa Hellobladom.
prvi put da, da ono što smo dobili da to igramo. Cijeli tim u stvari, niko nije ništa promijenio. Svi su kao da uzmu, daju nekom priliku da imaju novog čempa, ali igraju istog. Ja ovdje sebi ljuštim kikiriki, stari moj. Tako sam sve. Čekaj, brzo ja da kupim i da uđem u nekoga. Molim. E tako, sad ja nastavim da jedem ovo moje. Nemoj se ugušit, pomoć. Jedem te. I na koga je skočio uopće? Naravno, cilje, nego jedem. I sad skoči tamo, u njih uleti. Pa će umremo i on i ja, ne samo ja. Oh! I found the target. Ja nisam ni gledao s tema u timu. U bok te jebo. Evo ti ok. Cigan. Q mogu da bacim, ali jebi ga, ljudi mora da jedem, malo grickam. Moram postati main Yumi. Jer kad mama kaže odi mi nešto pomozi, ja kažem mogu odmah, a ne kad završim. Ja na lovi. Ne, brown tea, brak. Ovo, sorry, nije. Čuj, ovo je jedan od onih janaka. Da vam, za ovo ćeš platiti. Taj da kada ste? Jebem ti, kada već kad se napi. Tijana. I see on this. Ma, stvarno sad. Ok, ovo. Malo te svi žele, e. E, gledaj, gledaj. Nao sam. Boš ti healo? Ne, nemam heal, samo shield. A boš healo? Pa jesam. O, Jana ima takve sreće, znači ja gađam Janu. Iskoči Brown, ja gađam Janu, skoči Vayne. Ko je iduće, Sion? He? Ne, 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 ne to raj. Ne. Ona mi šil znaka što me pokonio, jebim čovjeka je. Jebi ga, jedem i onda sam vidio da ide i rekao idem. Nasereš! Daj u džanu da pogledim vama. O, Jana, samo stoj tamo, poši baca. Deska nije primila damage, cijeli game. Gle, opet, evo ga. Odakle? Habu ovoliko. Čovje, pa ja sam bio stavio jednom. Iznenađenje je bio da sam stavio plus na 20.000 da je maks, on iskoristio, to je bilo sat vremena. Jebi ga. I to nadu. Da. Aj, jebem ti damage. Kaj je to da sve dalje ima? Ok, samo pasivno. 500 je maks trenutno. Opa, premještavac u drugi buš. It's a wolf! Ne! Ne!
Flash. To već jesam. Gdje ti je egzost? Pa koristio sam na mati. Da ti ovo imaš. Ovo. Manu da si dam. A pošto trenutno ne igram toliko. Znači, Joe će taj biti majmo koji ne zna svi kad ti pravajci. Oooo, ti on, se vratio. Ti si mi sigurni. Nemoj srat! Glavo glupog minijona. Jebote, stio me s tim. Eee. The fuck? Da, doslovno. Može gamble, pa može, pa na gamble se i bilo 500. Pa daj minion, mati se me, od mene. Bolesnog miniona, ono, ja bacam. Aaaa, ne dobro. Ne, sad... Radi. E, Jani, ne igram, dobio sam shutdown. Jani, ne igra, stilo je kill. Ne bude posle, nisam ti ni jednom shieldo. Ili? Ne. Denied. Ne, ne znam, to bi to ovako pitno, to tako nešto, ja to ne znam. Znači, ja vidim da to oni... Kao igraju, kažu da ne može na 5, ali ti probaj. Klikni gumball, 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 pa vidi koliko puta ćeš moći. To. Ma i ovo. Ne, kada se pomakao za milo, ne sve da vrati. Da, idem ja po heal. Vidio da još nekova. Ja... Polagano. Izađi van da dobiš heal. Ne, okej, ose. Šta će mi, pa ja sam full. A da imaš full manu. Pa imam. Fali mi 30 do max. Joo. Aim. Pa rekao, ja ću umret, ja laj da pokupim kill. Stoka. Ovo tvoja komanda za šta je? Pa... Kao komanda za svoje ime je bilo. Kako sam outplayen sad? Moraš malo ti se takve poslože kill s nama. Sijem ne. Eko sam ne, to je zločit sijem. Dobre, morao sam krepati. Amir! Nakon što sam se flashio me digao. Pa bio si u range-u. Ne, ne, van range-a sam izašao. Nisi izašao. Nisi bukvalno izašao, to priče. Ja sam sam čekao da ti izađeš sam van da lukuš. Dobro. Bravo. Ne to raj. Sve sam namrvio. Lao sam. Ne.
Joj, već smo mobility, šta djevim. U, ne. Nema za svakog, nema za svakog, nema za svakog. Idi kuće, uzličnik, somanc. Onda pustite me na peši, gdje boss. Ajde, bilo je vrijeme da odim da. Jebem ti, vej! I pet tankova. Evo, uzet ću potrk sad, jebeš mi sve. Zapravo neću, ne trajim potrk, uzet ću door Dominika. Zapravo ne moram još jer idioti nisu buildali nikak jer ovo. A mogu bilo se. Ej, ide na ovaj. Ne taj. Ovo? Otvrkio? Ej. Ne znam, ubiga. Pa, dosta. Čekaj, jel ima neko tu? A, o. Do it. Ovo nije očekaj. Niti kada. Ne. Pederči. Ali derči, ti izda. Gej, gaj, guj. Ko je zapravo Marko 99? Ne sjećam se sta, pa ti vjerovatno. Joj, ne. Nisi pogodi već nekak. Ja čujem pogled. Jop, pogled. Pum. Oooo. Reci mi da malo... O ne, čao sam, kakav IQ 200, stari moj, kakav IQ 200. Da, ti imaš svoju komandu. Isuse bože. Viš ne hvata dva do pola, kak? Kaj misliš ti? Cijan. Pitam, zak zavide perfectly balanced. Kar pijevem. O to. O, nisam gledao! Jebem te, luda! Kaže on koji nije me killo. Ja, ja htio pogoditi ovog glupog mafika sa dupo V, ovo je me šamar. E, kad... Ne. Toliko dugo si bio na meni da si pasivno aktivirao na meni. Pogledaj koji pasivno igrao kod tebe. A šta to znači? Znači buffaš me zato što si toliko dugo bio na meni. Boink. Nije. Osobno hvatio još jedan. Neko drugi. Ja ću sad biti ko Jana. Češa. Mir si, jel, mir. Pa, daš se jel. Čovjek se uletio smrt. Uletio barel. Daj, da. Ne. Doj.
Čekaj, dvita, pijat. A jebite mi ljudi. Uopće, to sam vidio da je skočio i umro, vidiš pogodio. Pogoda. Je, balansirano je. Je, dobar si, bravo. Svaki ti čest. Pokazat ću mi kako si hrabar. Tu moram pogledati, ne znam ko ima. Tu je sin. Tu je sin. Lovi. Još jedan. Imam ja više. E, čekaj, ne. LOL. DP, aha. Ok, može. Ne. O čemu? Joj, daj mir, ono, mafis, dente. To si mogao prije napravit. Gledaj gol da staje ovaj. Isuse, koliko je frajak dugo. Reportio me, ej. Pogled mi ajte me, stari moj. Kak si ti veći level nego ja? Krute mazda. Pa nisam B bio, stari moj, uopšte. To uopće nije bio B, to tek sad je. Gdje si? Jebem te. Evo, oj. Mir. Šta je ovo bilo? A nećeš preživjet. Možda? Rekao, nećeš preživjet. Misliš da imaš više sati, ja? Moguće, realno. Malpet, slovi. Jo, neh kliko sam slučajno na item, odnosno na... ne. Eh, kožit će malo pit. Da, vidim ga, fraj čeka, ali... Ćao! Beš. Aaaa, ne mogu sve! Gledaj ti taj chase, ono, molim te. Vidi ga. Mhm. Aj, ja sam neko ićeš na njega. Ajde. Neko od njih, idi. Ne, seri. A meni, aaa, jer si normalno, pa kaj se svaki minion na 7 main, direkt na put. A dobit ćeš ti ja na uglavu isto. Da. A sad dajte koliko igra gambola. Sam je to napravio. Opet drčina čeka da mene povodi. Uzvratim udarac. Idi u pičku materin. Ne! Skoliko je preživjela? On će po mene da ide, botina. Kaj ne znam da ti imaš drugi čempion. Zamešao. Ne znam, mene baš prije za pojene kanal. Ah, joj bih ga stavio, pojene imaju ulogu veliku. Kod mene.
400 skidam, bavu te. Ne, seri, zajebao sam se. E, ja se nakačem na ovu botinu, stari moj. Kako još sam skonto, ona Džana u TFT-u je prejaka. Nakon koliko on to skonto? Jebom ti, kak je Vayne preživjela? Pričam za TFT, ne za ovaj, za TFT pričam. Odi vamo. Botno od iza. Nek me zgubili ovo. Stroki ne radi dengo te jebati. Ne znam šta on builda stajer moj. Opet. Od na nju, od na nju, od na nju. Ja ne redim damage, ja tu imam 16 kilo i 30 asista! Sranje. Pijepo mu bog mater, e. Co sam rekao? Zašto može da je neko živ, znaš? A nisam ga očekivao s leđa, gledao sam ovaj buš gore i od ozdo mi dođe. Tavan sam pomjerio kameru. Molim. Ne! Pusti me! Ako se ove si cijeli, jao. Jebaše me. Me su baš ono lijepo pera si cijeli, jao. Ouuu, dobar. Da ti se isplatio šil. Poraz pa, oj su glupi, ja. Namrvio sam sve. Oj su tebe, i dalje si sjeli. Jebem ti, vej. Odi nazad, odi nazad, odi nazad. Dajem ti sreću. A ovo je bilo loše. Srđić. Pa stvarno, ovo ne je bio tebu, ne. Ne znam na koja strojica je izintala, gore umrla samo. Ja sam ginuo za drugima. Sedamdesetišća demića. Ti. Ne, reko živa da ga čekamo, stari moj. A tamo možda i Jovan dođe tamo. Rekao je da će brzo završiti tako da ono... Ne znam, Marja, samo kako mogu da vidim koliko možda sati. Daj zove te Jovana, je. Ooooo, i sada Psion dobiva ban! Što je radio? Pa, prešite što je napisao. Uspio sam ga iskrati toliko da je počeo vrešati. Ozbiljno? Nisam vidio. Šta ti je rekao čovjek? Pa, počeo mi je, ono, napio sam mu, okej, ne sam što se zabavljaš, nego moraš biti toliko jadan napisati GGE, znaš. Evo, omah, počne sad po meni i nazove me kurva, zato što on retardirano malo dete. Hej, jebem ti svoj. Pa, realno si muška kurva, malaj kine. Pa nisam ja ti jebote.
tamo u Nemačkoj ne može da nađe okay. Nemica da ih... Nemaš, ima govori, molim vas daj, subscribe, ti se za mene, pokazat ću vas svoj kurac. Pa da. Neki kiriki, na 1000 subova ide moj kurac, stari moj. Bote, imat ćeš 0 subova, roko 5 sekundi. Na jednom subu si dobio moj kurac. Biće Đović. Ja bar imam subove, vi ih nemate. Aha, živo. Ja imam život. Ko imam i ja. Što ti lol ne smataš ga toliko, ja ga smatram. Easy. Ovo je ti nema ni zanimljivo više ni na YouTube ni na Face-u. Doslovno imaš ovaj moj YouTube pa gle. Pa nije zanimljivo. Više nego to što ti gledaš. Budi podrška, ne budi pička. Ko je ovaj? O, Jovan? Nije. 21 minut živa, sad će on. Da, tako. Ko je ovo? Ne znam. Čije je ovo? To neko laši. To ovo moje nije. To je šefov garant neki. Bandi. Pa neki je, man. On nije. Oj, oj, voli igrati ovu Revenge, Jesus Christ. Koliko igra? Ima sad 1, 2, 3 gama za redom Revenge, onda Janu, znači vam dobro suporta i onda opet Revenge. Eno malo isprobao nekoliko čempova, a se opet vraći na njih. Do sad idemo drugi čempovi, garant. Malo ih igrao. Ajde tamo piši Živanoviću okay. Poruku, čuješ, napiši mu ajde botino. Vidiš šta će ti napisat, majke ti. Čiji je on friend jebote? Pa šefov stari moj, šta ti nije osno? Ne, ali gledam sve njegove match history, uopće nema nikog od nas dodao. Pa nemo match historiju, ne mora da znači. Garant šefov, stari moj. Ma je moj. Ali nisam ga zvao. On nije ga zvao ga slučajno invajta. Pušaj sam, on. Ajmo isto vrijeme da pošaljemo živi botu jedan. Šta kažeš? Daj, žuri, peć. Živa kad sam pitao, hoćeš brzo, ne znači hoćeš za 45 minuta. Sve sam namrvio. Bija, al moji ne mogu, ma jebote tvoji. Napiši mu da surenda. Stari moj, gledaj šta sam napravio od sobe. Sve sam namrvio.
Kažem mu, živa surrenderi. Ovo je boce, kako dupe. Činiš preljubu, stari moj. A? Činiš preljubu. Kako preljubu? Imaš djevojku, misliš o drugima. To se zove preljuba. Ne mislim, ja samo gledam. Sama pomisao, samo interesovanje za nečije drugo tijelo što nije tvoje djevojke. Ma ti se drogiraš. Ti si glup, stari moj, samo. Pusti. Nemam ja nikakve pomisle. Vidim, gledaš druge djevojke, misle svoju. Ajde, surrender, jebem ti game.